nisam još baš došla dotle da sam spakovala kofere, ali prosto negde u gomili ovaj problem u kojem sam se našla, zbog svoje, da kažem, i iskrenosti i otvorenosti prema medijima, u nekom momentu sam izgovorila možda najpametnije zaista da odem odavde, da spasem i sebe i svoju decu. Tako želim da budem ti jedina. Ni nama koji je pratimo u stopu ništa nije jasno. Sa kim je zapravo Anabela Bukva i da li se seli iz zemlje? Zato smo je pozvali da nam uz kaficu prokomentariše aktuelne napise. Ja ne mislim, ja ne umem da mislim. Meni ono šta serviraju, ja to jedem. Šta pročitam u novinama, tako živim i to je to. Prvo što je zasmetalo u štampi je povezivanje sa njenim fanom, Filipom Panajotovićem. Pa dobro, ne mislim da mogu ja njemu baš nešto da donesem. On je to što je, mislim, maneken i prosto radit će svoj posao do kraja. On je maneken iz mog spota, sreli smo se u Brownu, bukvalno ono, razmenili par rečenica, slikali smo se jer smo bili u jednom momentu zajedničkom društvu i eto, to je bilo dovoljno. Verujemo mi Anabeli, ali verujemo i na gađanjima o tome da je u vezi sa Lolom Smiljanićem. Čekaj, da vidim šta sam rekla, moment. Aha, da ne želim više da pričam o svom privatnom životu, da mi se iskreno stobila o glavu i da učim na svojim greškama, zato ću da... Kao što nikada nisam sa drugima. Vi mislite o tome, da. Iako su je ponovo proradili leptirići u stomaku, Anabelu mediji dalje nagrađuju za naslovne strane sa Mladenom Radulovićem. Bilo je i za moj razvod da lažem da je marketinški trik, pa je posle bilo i za Mladena da je marketinški trik. Pa ja sam toliko trikova baratala da sam prosto trik majstor. Ono. Bukva uskoro putuje u Ameriku, gde će se, kako nam je ekskluzivno otkrio njen prijatelj, tokom turneje i udati u Las Vegasu. Ja ću da je ženim, rekao sam. Sad ovog puta kad budemo otišli za Ameriku, a to se dešava za nekih desetak dana konačno, prvo ćemo da se sklonimo iz ove ludnice koje se dešavaju oko nje i oko mene na poslovnom planu, a onda u Las Vegasu posle jedne jako dobre žurke idemo da oboje stavimo burme. Ona drugi put ja prvi. To je trebalo da ispadne da se ne sećamo. Imam nešto za tebe. Svoj dragi, briga me. Ja ne